Evo, lijep pozdrav, dragi moji. Evo, danas pravimo jedno slatko od suhih šljiva. Ovdje imam 400 grama šljiva, suhi. Sam oprala. Imam jednu malu šolju riže oprane. Šećera ću staviti dvije kašike, pa ćemo probati. Je li dovoljno slatko? I sad ćemo nasut vodu. Sad ćemo staviti kuhat. Pa ćemo pratiti da li će nam biti dovoljno vode. Ako ne bude, onda ćemo malo dolivati dok ne budu skuhana riža. Pa se vidimo. Da vidimo da li je naše šljive skuhane i riža. Jeste. Skuhano je u redu. Možemo ga stić. Pustimo ga ovako još malo. Za sad je to to. Evo, mlijeko smo stavili da se uvari, da imamo za šljive suhe sa rižom. Kad bude se uvarilo, ovaj ćemo kajmak staviti gore po vrhu. Kako se lijepo uzvaruje, bit će kajmaka. Super, može i na ovom šporetu. Ne mora biti na drva. Dragi moji, evo moje slatko od šljiva, suhi je gotovo. Na vrhu je košlav na tortu, vareni kajmak. Uz ovo slatko odgovara jedna kafica domaća. Hvala vam što me pratite, podržajete. Lajkujte moj kanal. Hvala vam.